svirki jako dobro osjećamo. Pritom postoji taj jedan, iako je sve postavljeno kao kabare, postoji ta komunikacija sa publikom i definitivno se osjeća ta neka dobra energija. A pritom neko reče, jedan mudar čovek, reče kako biti Beograđanin ne podrazumeva mesto rođenja, već stanje duha. E, u tom smislu, negde da se potrudimo da to stanje duha sačuvamo, jer, evo da citiram kantautora poznatog koji kaže nisu krivci primitivci, krivi smo mi što smo se sklonili. Znači, otprilike moramo da se borimo. Svako na svoj način treba tu neku misiju da doživi da jeste malo teže. Naravno da je mnogo teže, lakše je otići u diskoteku, zaraditi novac ili na neki splav i slično. Ovo je mnogo teža priča, ali mislim za više ciljeve se treba boriti i ja sam zaista privilegovana što sa ovakvim bendom kao što su oni svirim. Ja uživam u probama, jer ja zaista volim svoj posao kao i oni, a onda to definitivno ljudi koji dođu osete. Pritom, sem onog nekog već teksta koji postoji, jer mi tu onako dosta šaramo, uvek se nešto spontano lepo dogodi, što publika prepozna. Recimo, zadnji put sam pevala pesmu Vrisnula bih da zaječi, koja ima taj buzuki, i odjedan put, pošto tu duvačka sekcija ništa ne svira, odjedan put se okrenem i vidim, oni igraju sertaki. da. Ne, božanzeni su. Ili odjedan put dođu sva četvorica sa instrumentima, pa kao obraćaju se meni. Da, onda se šalimo. Naravno, on se ima ponela pare iz Monopola, pa i kao časti. Mislim, napravimo dosta tih nekih gegova i skečeva, ali ono što je suština, jedna dobra muzička atmosfera i više od toga. No, odlično. Dakle, Zorana, Old Head Orchestra, dakle, Klub Moderna garaža u aprilu. Tako je. Gledamo. Tako je. E sad, ono što mi je jako interesantno bilo jeste nova emisija. I sad su naslovi po novinama izgledali. Kaže, Isidora Bjelica i Zorana Pavić rešavaju estradne misterije u emisiji Tajni razgovori. I ja se moram da te pitam o čemu se radi. Znaš te, deke, nisam sigurna da je to baš prepričljivo. upravo, ajde objasni nam, molim te, o čemu se tu radi. Mada će, pazi, slika govoriti više od reči. Ja sam donela par fotografija sa snimanja špice. Dobro. Nas dve smo otvorila privatnu agenciju koja se zove TV Interventna i Mono TVI. Kao FBI, na domak FBI-a. I znaš kako, mislim da, s obzirom da je Srbija definitivno poludela za reality show programima, u stvari nije Srbija, nego i svet. Evo čujem, odnosno negde sam čitala kako Madonna učestvuje u nekom reality show programu gde savjetuje, ne znam da li se čuo, savjetuje otprilike one koji su pred razvodom kako da se pomire. Što moraš priznati, malo smešno zvuči, sem što se žena dva puta razvodila, živi u svom tom nekom filmu, pretpostavljam da te neke probleme koje možda ima običan, pod navodnicima, običan bračni par, da ona to može da reši, ali se od toga pravi šou. Da. E, s obzirom da tajni razgovori, zašto tajni razgovori? Zato što će sve biti snimano, odnosno već je snimano sa 5 kamera, jer kakvi su to tajni razgovori ako neko ne snima, jel? Dobro. Kao, moram priznati malo parodija na mnoge reality show programe, ali samo u smislu, naravno da je to vrlo gledano i gledljivo, mi ćemo to potpuno, mislim na reality show programe, jer zemlja je potpuno poludela za tim, ali mi ćemo to malo onako iz drugog ugla prikazati. I pritom zaista ćemo rešavati neke slučajeva. Evo, jedan od... pritom ne žalimo ni život, ako treba da... ako ćemo rešiti neki veliki problem. Jasno, to mi je jasno. Ti znaš kakva je pomama, sad svi se ono kao svađaju, kao koja čija emisija gledanija. Mislim, tu ljudi žive zaista ono pod velikom tenzijom, da li su te nedelje bili gledani ili nisu. I mi smo došli do saznanja da su jednom čoveku koji radi na Peoplemetru, koji meri koja emisija je gledana, pretili koja je gledanije, mi ga spasavamo. Šta da ti kažem? Ali ne vidiš koliko je interesantna emisija, to sam htio da ti kažem. Kako je Isidora Bjelica kaže u jednom intervju, kaže, Zorana i ja smo neka vrsta voditelja detektiva i istražujemo neobične slučajeve. U toj pilot emisiji koju ste u nama pronalazimo vlasnika Peoplemetra koja je žrtva ucene, u stvari nekomu je pretio. I kaže, jedan deo snimamo i u mom stanu, a čak smo se Zorana i ja kupale u džakuziju da bismo razrešile misteriju Peoplemetra. Tako je, baš tako. Pa to mora da je interesantno.
Znaš šta, ako, dragi deki, ako se budu gledaoci zabavljali onoliko koliko smo se zabavljali nas dve, ja mislim da, da nama piplometar neće biti još te potreban, da će ljudima biti to definitivno zabavno. Snimali smo špicu u Subotici, to je sve u produkciji Top Secret, znači potpuno u skladu sa tajnim razgovorima Top Secret i tako dalje. I sad ono što je interesantno, s obzirom da sam ja potpuno onako u toj nekoj uniformi FBI agenta, prijatelj koji zaista ima detektivsku agenciju, Goran mi je pozajmio svoju onu legitimaciju. I sad mi smo na semaforu u Subotici. Snimali smo ispred one predivne zgrade gde je i Treći Rajk sniman. To stvarno izgleda božanstveno. Moćno, izlazimo iz nekog džipa i tako dalje. Međutim, kako smo stizale u Suboticu, zajedno sa Draganom, direktorom produkcije, na semaforu milicija. I sad oni su nešto mahali, Isidori koja je vozila, ona njima maša, oni se smeju i tako dalje. I ja u jednom momentu spustim prozor, izvadim ovu značku, pokažem i kažem parkirajte vozilo. I ljudi me izbezumljeno gledaju. Međutim, kad sam počela ja da se smijem, onda su svi počeli da se smeju. Niste mogli, da. I mislim, hvala im, možda će gledati tvoju emisiju, hvala im zato što mi je Dragan rekao sva sreća da je ubrzo bilo žuto. I iz prostog razloga kaže, zaista su mogli da te privedu. I, mislim, zezam se, Bože, oprosti s milicijom, zezam, da, šalim, jel? Da, da. Međutim, ljudi su imali razumevanja i drugo, videli su da, su na tajnom, da smo na tajnom zadatku i da rešavamo neki ozbiljan slučaj. Tako da... Odlično, kada bi to krenulo? Koja televizija? Najvažnija. Najvažnije, pa ćemo vidjeti. Najvažnije, dobro, znači još ćemo vidjeti. Kad se očekuje? Pilot je uređen, je li tako? Ne samo pilot, nego tri epizode. Tri epizode su gotove? Tri epizode, da. E, sad smo u pregovorima, tako da će vjerojatno najvažnije, da. A vidjet ćemo koje. Oh, to jedva čekamo da vidimo. Hvala. To će biti jako, jako zanimljivo. E sad, ono što mene zanima jeste da... Što se tiče tvoje neke muzičke karijere, reci mi, molim te, radiš nešto možda novo? Pripremaš nešto, neke nove pesme? Imaš nešto u planu? Pa znaš kako, evo sad, baš taj koncert kada sam radila, bilo mi je drago što su, koncert je trajao negde 2,5 sata, što su mnogi rekli, o Bože, koliko smo tvojih starih pesama zaboravili. Tipa Umiru za tom, Vene, Sanjam te još i tako dalje, nabrajam. One su sve, onako, radili smo ih u drugim aranžmanima i došli su do zaključka da sve pesme koje sam pevala svi znaju i sve su negde, naravno da postoje veći ili manji hitovi, a postoje i pesme, recimo, meni je zaista veliki hit pesma Ne dam ti da ostariš, ali postoji i pesma sama među ljudima koja nije bila tako veliki hit, ali koja ima svoju neku priču i koja ima svoje neko mesto. Tako da, jednostavno, drago mi je što sam imala priliku da na jednom mestu sve moje najslušanije ili meni najdraže pesme objedinim na jednom mestu. I pritom, zaista imam sada, neću to nazvati problemom, nego prilično razmišljam u kom pravcu da krenem. Volela bi da ponudim nešto sasvim novo i ne bih da se zaletim i da uradim sad neki single samo da bi ga uradila, nego to stvarno mora da bude izuzetno jaka pesma i mislim da se to negde od mene očekuje i kada, mislim, očekuje se prvo što sam zrela u tom nekom muzičkom smislu, a boga mi i u ovom drugom. Da, da, da. Tako da, voljela bi da to bude neka pesma koju bi zajedno sa Altcat orkestrom mogla da ispratim u smislu da odmah obećava tu živu svirku. Znači, te vrste pesme sa jakim tekstom, ja već imam ideju za spot, znači to je Al Capone, doba prohibicije, jer su tako i oni stylingovi to vreme, je li tako? I ali naravno da ne krećemo od pozadine, od spota, očekujem jednu pesmu koja će onako da me pomeri, jer zaista ne smijem sebi da dozvolim taj luksus da snimim bilo šta. Ja sam na ovom zadnjem albumu, to je bio The Best Of sa plus 5 pesama, snimila pesmu Vrisnula bih da zaječi, koja onako jako lepo došla je, kako to kažu, do srca slušalaca. E, tako, da. Da, da, da. Ostaćeš za uvek jedna stara pesma koju sam obradila i kao što Dan ima noć, pesma još sa mog prvog albuma, koju moj prijatelj Andrej uradio u jednom stvarno raskošnom aranžmanu sa gajdama, mislim to zvuči veličanstveno, samim tim naravno nije komercijalno, ali ja ću se potruditi da kao što sam krenula sa ovim lepim svirkama, i to je otprilike taj put kojim se ređe ide, da shodno, kažem, svojoj nekoj zrelosti
zaista dođem do neke pesmetine. Ne bih bilo šta da snim, pa nek to bude uvod u album, ali to mora nešto da bude izuzetno stvarno jako i dobro i danas je mnogo čini teško doći. Mnogo teško. Čini mi se za tako nešto doći do dobro neke pesme, stvarno treba i malo vremena. Ajde da snimimo, ali potpuno ako dođeš i kad dođeš, potpuno je nebitno kada je to, da li je za 6 mjeseci, da li je za godinu dana, ali ako nisi sigurno nešto, zašto bi pa radila? A i što kažeš, ne bi ni smela sebi nekako dozvoliš, čini mi se da čisto snimaš zato što, zbog da bi snimala. Da bi se, upravo tako. Da, upravo ovo si lepo rekao, zaista, sem što taj luksus sebi ne smijem dozvolim, zaista mislim da je mnogo manje važno kada će se nešto pojaviti. Nek bude za 6 mjeseci, a možda dobijem preko sutra tu dobru pesmu, ali to mora da bude nešto stvarno, ne mislim sad, neću izmisliti struju, sigurno. Ali volila bi da ponudi nešto novo. Uopšte, da sve bude onako u jednom redizajnirano u svakom smislu i tako nešto novo ponuditi. Mislim da...